Georgije ubija Aždaju. I kad je zamahnuo mačem pred sobom, nogom je u zemlju Georgija Aždaju sabio. Pa dahće ona od uličnog smrada, od gnoja i prljavog soja zahuktala. I ključa vrelinom zlosti, kričanjem se odaje svojim u strahu kad joj oduzimaju ono što je bestidno otela. Vratila se Aždaja u ad mračni, tamo gde joj je mesto i gde i pripada. Jer u Jaruziju je presrela ruka vešta, od ognja je moćnika ona nastradala, a lažna su joj se krila u tren raspala. Sveti Georgije ubija Aždaju, bodlje na krilima smrskava joj u dahu. Junak je svaki Georgije sveti, kad pobije silu pustošenjem opustelu.